šta znače Vučićeve reči da su pred nama teške odluke i da li ćemo te odluke doneti, brate? Ima li još išta od Otvorenog Balkana koga dugo niko nije pomenuo, stvarno? A šef CIA Burns iznenada i tajno u Kijevu. Istovremeno u bazi Ramštajn u Nemačkoj sastanak NATO-a i dogovor o tenkovima, a možda i avionima za Ukrajinu. Vlasnik Wagner grupe kaže da oni ne regrutuju Srbe za ratište Ukrajine i da ne zna ko je Bocan Harčenko i da nikad nije čuo za Vulina. U analizi štampa o svemu ovome sa Biljanom Šakrimanjanom Obradović i Zoranom Milosavljevićem. Dobro nam došli. Našim starim drugarima, dobro došli, izvolite. Dobro jutro. Ja prvo Davi. Poštovanje, hvala vam što vam ulepšava premisiju. Zdravo, Zorane. Savršeno aktualne. Nema greške aktualne teme. Ovo malo što sam pevao, to da ga raspoložim. Znate kako. Dobri ste, dobri ste. Dobar, dobar glas. Dobar glas. Hoćemo prvo o dame. Ajde. Ajmo prvo, najaktuelnija vest. Nemoj samo da je pita šta misli o spisku Čede Stojkovića, molim te. Ajde, neću da pitam, ali mogu da pitam. Ako bude htjela da odgovori. Ne, mislim da je zaista najozbiljnija vest i najznačajnija da je vlada pozvala predsjednika Vučića da dođe u ponedeljak, to je sutra, na sastanak. Posle toga Vučić najavljuje obraćanje građanima. Da li možemo po vama očekivati nešto što građani ne očekuju? Mi ćemo dobiti informacije koje su potrebne za javnost. Najviše javnost interesuje upravo ovi sastanci koji su bili sa predstavnicima Kvinte. Šta je to ono što nas očekuje? Što možemo mi da uradimo za Kosovo? Da li postoji neko rešenje koje je podobno i za jednu i za drugu stranu? Jer mi smo nekako upravo, kada se govori o javnosti, nekako se stiče utisak da smo mi navikli da kao javnost olako odbacujemo upravo svaku moguću mogućnost koja nam se pruži, a da pritom u principu ne sagledamo koje su nam neke druge alternative, zato što problem sa Kosovom niko nije rešio unazad 50 godina, a mi uvek znamo šta nećemo, a nikada ne govorimo koje su posljedice toga što mi kažemo da nešto nećemo, a da ne sagledavamo onu drugu stranu koja nam je ponuđena. I uvek su nam u principu dobrodošle te neke zapaljive izjave koje dobijamo, a oni koji kažu te zapaljive izjave, izgovaraju ih, oni nikada ne kažu da će, na primjer, na Kosovo da pošalju svoje dete u slučaju da dođe do eskalacije sukoba, nego bi uvek da šalju nečije tuđe dete tamo da ratuje. Ali mislim da je došao jedan trenutak da mi moramo da pružimo šansu sad ovom našem rukovodstvu koje je tu sada, da uradi ono što je najbolje za Srbiju i najbolje što je za građane. A što je najbolje za nas, mi znamo da je za nas najbolje što nam je potrebno, jesu taj mir, prosperitet i ekonomski jaka Srbija. Jer nekako je olako da mi ovde iz studije ili iz naše tople sobe da govorimo šta je dobro, a šta nije dobro, a da, na primjer, u principu ne znamo šta je ono što je nama ponuđen. Znači, moramo da sagledavamo sve strane koje su nama ponuđene i da iz toga izvučemo ono što je najbolje za nas, jer, ovim ću da zaključim, jer jedino, u principu, ekonomski jaka Srbija može da štiti svoj narod na Kosovu i svoj narod u celom regionu. To ste u pravu. Zorane, da li misliš, ne ti Zorane, Zoran Milosavljević, da li misliš da je ipak ova petorka pokušala na neki način Vučiću da uruči jedan ultimatum, jer nikad iskrenije nisu rekli ili prihvatite, dajte ili sankcije, ili će biti sankcije vama. Znači, ili sankcije Rusiji, ili sankcije vama, ili još teže mere, kako je Vučić rekao čak da je taj prekjučerašnji dan bio jedan od najgorih dana do sada. Ali, za razliku od Milorada, Vučić nije upotrebio reč ultimatum. Nije, pa nisu, to mi novinari imamo pravo. Jel tako? Ti znaš? Evo ti, izvini. Prisustvovao razgovoru. Nisam prisustvovao razgovoru, ali to novinari kažu. Dobro, Vučić je rekao, prihvatit ćemo nemačko-francuski plan i radit ćemo na realizaciji. U prethodnim danima baš ti govorio, Boga mi, da li je njemu uručen ultimatum. Ja bih to pogledao malo drugačije iz drugog ugla. Dobro. Mi imamo petočlanu komisiju. Mislite, petočlana komisija treba da dođe i da uruči, kako vi to kažete, nešto. Znači, Boga mi, nešto što otprilike od prethodnog perioda se razlike po tome da povećavaju mi stalno njihove članove. A, brojnost. Brojnost. A ovamo imamo, mislim da to što je tako po tom broju, hoću da kažem, nešto se
kuva ozbiljno i jednostavno s te strane se daje neka vrsta važnosti, pa ako ništa drugo, bar povećanje članova onih koji će doći da Vučić to, ali kažemo, smognu snage da mu kažu. Bio je šesti dan, nekoliko dana prije. Pa ja sam to rekao, možda bude i 10, a mi s ove strane imamo, ja opet kažem, državnika koji nema problema da sam sedne i da sasluša da li je petoro, šestoro ili sedmoro. Ali ajmo sad malo i da im kažeš u oči sve. Ne da im kažeš, on im rekao. On je to zapravo rekao i prosto jasan je bio po tome da Srbija neće prihvatiti sve ono što nekome odgovara, da li prvom članu, drugom, četvrtom, petom ili sve onako... Čekaj, rekao je da prihvatamo taj plan uz jednu rezervu i da ćemo raditi na njegovoj implementaciji. On je rekao da sa te strane ono što je njemu ponuđeno, da tu ne može to bude ništa drugo. Znači, ono što je nuđeno u prethodnom periodu u francusko, to je nemačko-francuski plan ili francusko-nemački, znamo da od samog početka nije odgovaralo onim našim interesima nacionalnim i to vrlo dobro je propraćeno, kako kažemo, od svih u tom medijskom spektru. Ali ono što ovde vidimo da definitivno je najavio nešto što prosto približava se i imamo tu vrstu, što je Ivo Mirod rekao, da se za ultimatum ili kako već, ako se ne prihvati ono što oni predlažu, postoje određene posljedice. Znači, mene interesuje šta je to... To ćemo verovatno čuti sutra. Šta je to što će biti, znači, sutra. Zato je i sazvana sednica i zato je i predsjednik pozvan. Dakle, bit će drugačije od onoga što smo do sada očekivali da se saopšti. Kako tumačiš činjenicu da je vrlo brzo Vučić otišao i kod patrijarha i kod svih crkvenih glavešina... Odmah posle toga... Upravo to kaže, znači, bit će drugačije... Nešto se, što ti kažeš, kuva. Bit će drugačije od onoga što smo do sada očekivali i slušali. Znate, evo vidimo medijski spektar, baš nas onako više je umorili. Mislim da više se nije moglo naći ni način na koji će da se predstavi dolazak svih tih predstavnika te međunarodne zajednice u Srbiju, gde jednostavno mislim da je došlo vreme da mora da se na neki način i sa jedne i sa druge strane, mislim i sa naše strane, dođe do nekog pokušaja, dogovora, šta je to što oni zapravo zahtevaju. A mi to vrlo dobro znamo. Dakle, da sada ne ponavljamo, ne mora priznanje, ali članstvo u Ujedinjenim nacijama ili kako su već pokušavali na neki način da izdejstvuju. Znači, mi znamo šta je to u pitanju. Isto imam jednu bojaznost tu, a to je provejava tu određena retorika u medijima gde on kaže za sada ću biti još predsjednik. Znači, ne znam, nije mi tu malo jasno da li je stvarno ovo što sad govorimo ultimatu ili uzmite ili ćete imati ozbiljne posljedice, a da s te strane je spreman čak da ono što ne postigne i ovo što će biti u sednici i naravno saopšti javnosti našim građanima, da je spreman na sve, a znam sigurno da neće odstupiti od onoga što je rekao i da će ono po pitanju nacionalnih interesa i te kako se držati, da ne kažem da će dići možda i još jednu lestvicu iznad. To je opasnost. Kad pričamo o bilo kom planu normalizacije odnosa, stalno zaboravljamo one zbog kojih se to radi. To nije Srbija, nego Srbi s Kosova. I suštinski najvažnija izjava koju je, po mom mišljenju, Vučić dao je da smo se dogovorili sa predstavnicima onih u čije društvo mi želimo po zvaničnoj politici da zamrznut konflikt nije rešenje. I suštinski to znači borbu unutar Srbije između snaga koje su za Evropsku uniju i one koje su protiv Evropske unije i to ćemo videti ovih dana. Oni koji su protiv Evropske unije će biti i protiv zajednice srpskih opština. Jel to vodi Srbiju ka Evropskoj uniji i čuva srpski karakter Kosova? E sad, šta je sa tim zamrznutim konfliktom? Zbog čega neko ko se smatra patriotom smatra da treba da ništa ne treba potpisivati i da treba da ostane zamrznut konflikt.
Pa u principu oni koji govore protiv bilo kakvog sporazuma, oni treba javno da izađu i celom narodu da kažu da oni ne žele pobedničku Srbiju, da oni ne žele dobru ekonomsku budućnost naših građana, da oni ne žele jednake mogućnosti kako za nas, tako i za svu našu decu, da budu rame uz rame upravo sa decom iz Evropske unije. Zato što sporazum bi značio budućnost svih nas. Svi oni koji govore protiv ovog sporazuma, ako ste primetili, oni govore i protiv briselskog sporazuma. Srbija nije siromašnija nakon briselskog sporazuma. Upravo je taj briselski sporazum doneo 62,5% direktnih stranih investicija koje su stigli u regioni. Hoće li neko meni ili vama ili celoj Srbiji da kaže da je briselski sporazum loš za Srbiju? Pa ne, nego naprotiv. To je ono nešto što je dobro. I to je ta ista grupacija ljudi. Jer mi ne treba da trčemo pred rudu. Mi treba da sačekamo. Zašto ovo kažem? Zato što na čelu Republike Srbije sada se ne nalazi čovjek koji bi prihvatio neko rešenje koje nije dobro za Srbiju. To je suštinski ono što je značajno. A oni koji govore ili imaju neku verziju upravo tih razgovora, tih sporazuma, a da nisu prisustvovali na tim razgovorima, oni treba otvoreno da kažu kakvu Srbiju ne žele. A oni ne žele jaku Srbiju. Zato što ja mislim da ovaj sporazum koji bi bio potpisan sada, da bi u stvari doneo još jači razvoj Srbije, da bi Srbija bila bogatija, a samim tim kada je ona bogata, može da donosi samostalne odluke i može da zaštiti taj narod na Kosovu i Metohiji, da ih štiti, da niko ne može da upire prstom sa njim i da manipuliše sa našom teritorijom i sa našim zamrznutim konfliktom. Zašto? Zato što zamrznut konflikt, to su svesni svi oni koji govore upravo suprotno od svega ovoga, da zamrznuti konflikt uvek može da znači neka određena eskalacija, neka određena provokacija. A to znači da ukoliko imate zamrznuti konflikt, vi ne možete da idete ka Evropskoj uniji, zato što imate nerazrešena pitanja. Ali ovim se pokazalo da i Sjedinjene Američke Države su spremne da pomognu razrešenju ovog, u stvari, procesa. Pa evo, ne znam da li ste primetili da su oni svi i protiv otvorenog Balkana koji govore, protiv briselskog sporazuma i protiv ovog sada francusko-nemačkog ili nemačko-francuskog. A mi u principu vidimo da Srbija, ona ne svađa ljude, nego suprotno, ona spaja ljude i upravo kroz otvoreni Balkan ja mislim da predsjednik Aleksandar Vučić ima drugačiju viziju upravo tog ekonomskog razvoja i jačanja celog ovog regiona, a oni koji govore suprotno tome neka sednu i neka kažu da ne žele napredno i jako ekonomsko. Ali oni kažu drugačije nešto. Oni kažu ne treba ništa potpisivati zato što treba to ostaviti za budućnost, pobedit će Putin, pa će to Amerika pasti dole, pa ćemo mi da se vratimo na Kosovo, pošto objektivno mi smo ga izgubili u ratu. Oni, s druge strane, takvi isti koji zastupaju ne srpske, nego tuđe interese, kažu nije tačno da je 99. Srbija povlačenje vojske kapitulirala na Kosovu, a onda u sljedećoj rečenici kažu Kosovo je okupirano. Ako nije, ako je okupirano, znači da je bila kapitulacija, je li tako? A ako nije bila kapitulacija, onda nije okupirano. Ste vidio vojsku kad je izlazila one kolone? Šta je falilo? Dakle, ništa. Ne oštećeno se. Vojska obično... Frapirali se, bre. Frapirali se Amerikanci kad su vidjeli koliko je neoštećenih tempova izlazila. Vidim, Milorade, samo da te pitam nešto. Svaka vojska koja brani neku teritoriju, pa se povuče sa nje... Kapitulira. To je kapitulacija. Uvek proglasi pobedu, je li tako? Pobedili smo. Nije pobedili. Idemo dalje. Dobro, ali mogu da kažem, sada je vreme drugačije. Bitka proevropske i antievropske Srbije. Vidite, ovdje je bitka isključivo interesa, je kad kažem ovo povećanje i sada u ovom vremenskom intervalu, zašto se ovakav pritisak na Srbiju stavlja? Znači, moglo je ovo da bude i mnogo pre, ali moramo da gledamo paralelno ovaj veliki sukob, rat koji se odigrava i kako on teče. Ubrzalo se vreme. Ubrzalo se rešenje situacije koliko vidim. Vidim da situacija u Evropskoj uniji između ozbiljnih država i Poljske, vidimo što se dešava u Češkoj, vidimo što se dešava u Skandinaviji gore. Dakle, nešto se, kako mi to kažemo, ovdje kuva. I vreme nije na ruku. Zato i ovdje je ovakva inicijativa da se nešto brzo završi, samo da ne bude... Je li to u našem interesu ili protiv našem? Upravo sam to teo da kažem. Gledat će svoj interes. A mi gledamo samo svoj interes. Dobro, oni su rešili da brzo završi. A oni mogu da reše. I to baš se vidi da žuri. Oni mogu da reše, ali
Nema rešenja, kao što sam prethodno govorio, bez Srbije, to jest bez Beograda. Dakle, rešili bi oni to odavno da na neki način je to moglo. Dakle, ono što hoću da kažem, zapravo mora da se uvaži Beograd, onaj Beograd današnji kakav jeste. Dakle, možda je to moglo u prethodnom periodu i zato je to tako i funkcionisalo. Sada, ne može da se ta crvena linija, to je granica naših nacionalnih interesa, ne uvaži. I ovo je rađeno mnogo dugo, pokazali smo ama baš sve ono što je traženo od nas. Sada je na njima, znači hoću kazati, u njihovom dvorištu je da pokažu da li taj kakav god bio, nemačko-francuski, francuski, ovakve, to uopšte... Odnosno evropski. Ma evropski, to hoću kazati, neću uopšte da pominjem čije je, jer i oni se još nisu dogovorili ko je prvi, a ko je drugi, i stalno tu se nameću ko je bitniji, važniji, uspešniji u Evropi. Dakle, oni moraju konačno da uvaže to, inače tu dogovora neće biti. I zato sam malo pre rekao, kada je rečenicu predsjednik rekao, dokle će biti zavisnosti o tome da li će oni stvarno uvažiti minimum naših nacionalnih interesa. A mi ne tražimo puno. Mi samo tražimo ono što je zapravo realno, što je naše i što niko nikada ne bi drugačije uradio. Čekaj, vratit ćemo se to temi, Zorane. Mogu jedno pitanje biti? Ne, ne možeš. Zašto ne mogu? Zato što se nadovezujem na ovo što... Hajde, nadoveži se. Mi tražimo zajednicu srpskih opština. Zato što je naš interes države Srbije da Srbi na Kosovu opstane. Jer bez Srba na Kosovu, Kosovo će se priključiti i Albaniji. Eskobar kaže, zajednica srpskih opština sa Kurtijem ili bez njega ne zavisi buduće rešenje samo od Zapada i Srbije i Vučića, nego i od te treće strane, a to je strana u Prištini. Kako misliš da će da se razvija ta situacija u Prištini, jer ovde je nesporno šta god ti insinuirao da misliš da Vučić najavljuje ostavku i tako dalje? Ne, ne, ja sam rekao da je spreman ukoliko ne bude ispoštovano minimum. Da li je moguće, ajde kažem, prolongiranje rešenja sa nekakvim ostavkama u Prištini, izazivanjem vanrednih izbora i šta znači ovo Eskobarovo s Kurtijem ili bez njega? I pri tome samo da dodam, Biljana... Hoćeš ti da uvede, da oformira zajednicu srpskih opština ili će neko drugi? Da je Lajčak rekao da je nezadovoljan razgovorima u Prištini, posebno kad je reč o normalizaciji. Znači, kako zaustaviti Kurtija? To sam hteo da pitam, izvini. Dobro, dobro, ja sam samo uveo treći faktor od koga zavisi. Ne zavisi samo od Vučića. Sve je okej. Naravno da zavisi od tog Kurtija. Od onoga u Prištini, pa sad ko je tamo? Mnogo je šansi dato Kurti u poslednjih nekoliko godina. E, hvala Bogu da ste to rekli. Izvolite. Da se nešto uradi po tom... Prekide pre goste. Pa ne, samo zavolim kad tako kaže lepa žena, to prizna. Zahvaljujem. Da je mnogo šansi dato Kurtu i da treba više se skloni čovjek. Ja to ne govorim... Pa nije ovo komunizam da kažeš aj ti idi. Pa pusti kakav komunizam. Znaš da ima izbori. Biljana volja naroda. Pa isto kao kad bi neko rekao, aj da skloni Vučića, neće da uvede sankcije Rusije. Nije to isto. Biljana, izvolite, imate reč. U ovom trenutku sada to jeste jedna određena poruka Kurti, složila bi se i sa vama gospodine Ostojić i sa vama gospodine Komrakov, da je možda došao trenutak da dođe novi neko koji je spreman na pregovore, koji je spreman barem nešto da implementira iz briselskog i vašingtonskog sporazuma. Kako Biljana da dođe? Mogu da budu ispisani vanredni izbori upravo zato što se vode istraživanja i istraživanja ta pokazuju da je popularnost Kurtija drastično opala i da može da dođe do određenih promjena zato što je potrebno da ovaj region bude u stvari stabilan jer nikom u Evropi nije potreban ni treći rat ni treće žarište, a vidjeli smo da Kurti ide ka tome da iskoristi sve moguće situacije i trenutne u Evropi koje se dešavaju i da sprovede svoje nekakve planove. Međutim, tu se shvatimo
shvatilo da te planove koje on planira da sprovede ne ide u prilog ni Albancima na Kosovo, a pogotovo ne ide u prilog Srbima na Kosovo, i to je, mislim, ta poruka da mora konačno da se sedne, da se razgovara, da se osnuje zajednica srpskih opština ili slede promene, zato što vi ukoliko ne želite tu teritoriju da gradite, da dođu tu investicije, da ljudi imaju tu da rade, a ne da preko 300.000 Albanaca odlaze sa te teritorije, znači tu je potrebno neke promene, zato što i narod sam nezadovoljan tamo situacijom, jer vi niste tu, kad ste vi kao neki lider, kako se predstavljate, vi ste tu u interesu naroda koji tamo žive, a ne u svom sopstvenom interesu i ne u dokazivanju samom sebi. To su te poruke koje stižu. Ili u interesu nekoga kome je u interesu nestabilnosti i kaos. Ima i tog faktora, naravno, a kome je interesu da ovde bude nestabilnosti i da se ne razreši pitanje i da Srbija ne ide ka Evropskoj uniji, to je upravo ova druga strana, ja mislim, koja pravi širi ratove na istoku, širi ratove u Evropi, imamo ovolike posljedice, evo došli smo i do toga da je pitanje Kosova sada podigla se jedna lestvica i da to mora u principu da se reši, zato što ne može, tamo ljudi žive i dobro ste vi rekli, ukoliko tamo ne bude bilo ostalo ni jednog Srbina, onda šta Kosovo i Metohija, koju svrhu tu ima, u stvari on to želi tako da predstavi, Kurti, da svi Srbi tamo odu, da misle, da niko ne razmišlja o njima, da niko ne brine o njima, a mi znamo koliko se naše rukovodstvo bori za to i nikakvo to priznanje obostrano Kosovo, tako nešto ne postoji, tako nešto niko nikada nije izgovorio i niko nikada nije izgovorio da je to nekakav ultimatum, da je to nekakav uslov i tako dalje. To ljudi moraju da budu svesni i mora da bude svesna pogotovo narod na Kosovo i Metohiji koji je zaista hrabar, koji tamo živi i svi oni koji govore tom zapaljivom retorikom. Ja bi sve njih pitala da li su oni svesni da ti ljudi tamo moraju dete da pošalju u školu, moraju detetu da obezbede budućnost i da žele tamo da žive i da žele da se sklopi konačno neki sporazum i da se osnuje zajednica srpskih opština i da veruje rukovodstvo koje mi je u Beogradu i da se drže onoga zaista što Beograd govori. Pogledajte situaciju sa barikadama koje smo imali. Pa to su bile mirne barikade. Tamo se nije desio nijedan incident koji je izazvao, na primjer, recimo neko sa srpske strane, i to je ključno zato što smo mi u poslednjih nekoliko meseci imali 3 ili 4 pobede što se tiče po pitanju Kosova i Metohije, što se tiče dokumenta, što se tiče tablice, što se tiče upravo razrešenja ovih barikada koje smo imali, a naravno ne bi sve u tome uspjela da nisu nam pomogle Sjedinjene Američke Države, koje se vidjelo da su ključan faktor da se upravo ovo sve razreši. I evo vidimo i po izjavama Escobara, on je predstavnik upravo SAD-a. Jeste, ali s druge strane, kada je Vučić rekao da se sklone barikade Srbima sa Kosova, doživeo je napade od proputinovih antievropskih snaga da je, ne znam, izdajnik, da je prodao Srbe i tako dalje. Verovatno se slično može očekivati kada se dođe do ovoga sporazuma do koga će se sigurno doći. Ništa to nije novo. Ovakvi načini napada različitih interesnih grupa, govorim i istočnih i zapadnih, i ovih i onih, će biti... I ovih Srba koji ga nazivaju izdajnikom. Ma svako ima tu svoje interese ili predstavlja nečije interese. Nažalost, u istoriji našoj smo imali takve ljude koji su predstavili nečije interese. Ja mislim da sam dosta u javnostima to govorio, da nijedna nacija ne radi tako kako smo mi doživjeli da se radi, to jest od naših ljudi. Zato hoću da podvučem na ovo što je dešavalo sa opozicijom. To je sramno. Znači, tako ponašanje po pitanju nacionalnih interesa. Misliš na ovo što je... Da, ovo što smo u početku... Mislim ja na njihovo, ma ne mislim samo na novinske... Pa saopštenja, opozicijalnih partija. Oni su to radili od samog početka. Pogotovo ako opozicija ima takve predstavnike, ja mislim da njihova sudbina je samo zapečaćena, ne treba im niko drugi. Sa takvim ponašanjem zapravo mislim da njihovo učešće u bilo kakvom komentaru i da dobiju nekakve pristalice u bilo kakvom pogledu je tragikomično. Ne bih čak i rekao da nemaju šanse u politici, jer su pokazali da su totalno neadekvatni i jednostavno
da ne kažem, neznalice po mnogim pitanjima. Ali da se vratimo mi na nešto drugo ovde. Ovi što huškaju, što kažu da je, ne znam, predsjednik ovakav ili onakav, i tako dalje, i tako više. Nemoj se ustežeš, kažu da je izdajnik, da je krvnik, da je izdajica, najgore. Ne ustežem se ja. NATO plaćenik. Pa da vidim šta se dešavalo u decinima kada su ovi iz opozicije, kada su oni bili na vlasti. A tada nisu bili. Dakle, takva poniženja, ja ne bih želeo ni ne pojaviti ono što su oni radili. Dakle, tu nema dileme. Predsjednik Vučić... Nisu saopštenje dali ti koji su bili na vlasti. Ma, njima je dato da... Čak nisu mogli ni saopštenje, ni da ga pročitaju. Gdje sam video da Jeremić sa Koponika... Evo vidiš, kaže, sa skijanja pametuje u Kosovu. Nemojte to... Dobro. Da ne govorim ja šta se dešavalo po... Okej, deo Putinove opozicije, nema veze. Da li ovaj Wagner i... Mora da ne... Čekaj samo polako. Pro Putinove. Pa dobro, ima pravo čovjek da ima, ako ima toliko podršku u Srbiji, Putin, valjda ima pravo da imaju svoje predstavnike u parlamentu. Šta? To je tako logično. Pitanje prava po meni... A to je glasao narod. Nego ono što sam teo, isto da izvinjam se pre nego što kolegica krene, zašto u ovom trenutku se kaže sa ili bez Kurtija zajednica srpskih opština će biti formirana? To je moglo da se kaže i mnogo ranije. A što tiče izbora i nezadovoljstva, pa dobro, mislim, njihovi dole izbora, da. Nema tu izbora, to će samo ako odluče biti doveden, neće biti izabran. Je li tako? Uvek... Pa je tako bilo, ja ne znam. Tako je Vučić doveden da proda Kosovo. Tako kažu ovi. Izvini. Uvek je, kada Zapad, kad pobedi na izborima neko ko je prozapadan, on je doveden. Kada pobedi pro-Putin, onda je on, to je volja naroda. Pošto je činjenični dokazi, izabran je voljom naroda. A oni su pokušali... Ne, pa ja sam u Zoranu da pomognem. Pa isto koliko i Kurti. A nije Kurti, kad je Kurti dobio 2,5 miliona glasova, bre, nemoj da me... Pa ne mogu dobija 2,5 miliona na Kosovu. Porediš neke stvari koje nemaju... Pa ne može dobiti. Koliko je procenata dobio Kurti? Dobro, dobio preko 50 i kusu. Pa dobro. Samo ne znam koje broje od ove glasove, kako da je to bilo legitimno. Oni koji su izgubili nisu se bunili. Prema tome... Ne mešamo... Nego da se vratimo... Da ne zbunjemo godine. Zašto? Vučića toliko ocrniš. Daj, jednom kaži da je nešto uradio čovjek dobro. Je li po tebi učinio nešto on dobro za uopšenje? Ja odcrnio Vučića. Pa ne, nego ništa. Onda mi nismo prisutni ovde. Vi ste bili vrlo objektivni danas. Svaka vam čast. Dobro. A da li u ovoj situaciji i ruski faktor otežava... Hajmo da malo da kažemo, da pređemo na Ukrajinu. Otežava, da, preko Wagnera. Tako je, dobro. Ali povezuješ dobro. Plaćenici... Hajde, završi. Šta znači Wagnerova izjava... ne regrutujemo Srbe za ratište, ne znam ja ko je taj Bocan Hrčenko, nikad nisam čuo za nekog i priznanje Vučićevo da nema Wagnerova. Pusti, to je vrlo važna činjenica. Rekao bih tvrdnja. Dobro, tvrdnja. Ali Wagner je rekao da nema, da ne regrutuju. A opet pojavljuje se u ruskim medijima, stigli Srbi i tako dalje, mislim u Russia Today pre neki dan. Čemu se tu radi? Što se tiče Prigožina i njegove Wagner grupe, oni zasigurno po Evropi haraju, regrutuju ljude, ali nama jeste potvrđeno upravo da naše bezbednostne službe nisu utvrdile, niti su pronašle predstavnike Wagner grupe ovde u Srbiji, pa mi moramo, nama ne preostaje ništa drugo, mi nemamo nikakav uvid upravo u te spise i koje ulazi, koje izlazi iz Republike Srbije, mi možemo da tumačimo ono što nam je dostupno u informacijonom prostoru. Zato što Prigožina, zanimljiva je ta njegova izjava, međutim Prigožin u poslednjih 10 dana daje izjave, političke izjave, vidimo kako Ruska Federacija reaguje na te njegove političke izjave, da uopšte ne reaguje pozitivno kako bi on želeo, jer mislim da sada u principu Prigožin pokušava da stekne političku populaciju i pokušava da nakon ove agresije on dobije neko mesto u ruskoj politici, zato samim tim daje izjave i za strane medije, komentariše sve što mu padne na pamet, odgovara na sva pitanja koje su mu postavljene. Mislim da nekako ne postoji tu koordinacija između Kremlja i izjava Prigožina. Inače, on ne bi tako olako svima bio dostupan da neki odgovor da što se tiče Wagner grupe. Ali ako se ne varam, danas jutro se treba da bude gospodin Filip Rodić ovde u studiju. Njegova pečat novine su imale naslovnicu upravo Wagner. Mislim da bi on bio da odgovore što se tiče Wagner grupe. Njegova
naslovnica jeste Wagner grupa. Kako je nešto piše, dobro ili zlo, nešto tako je pisano na naslovnici. Mislim da bi on bio kredibilan sagovornik da govori šta se dešava sa Wagner grupom. Ja pečat ne čitam u stvari, ali pretpostavljam da unutra imaju neko određeni podaci koje bi možda oni mogli da iznesu, da nama nisu dostupni. Ipak je novinarstvo istraživački posao. Kako zvaničan Moskva reaguje na tu medijsku ofanzivu Prigožina? Pomenula si da ne reaguje, ali ja ne znam kako reaguje. Ne reaguje pozitivno zato što on se javlja... Ili ne reaguje uopšte? Ne, oni reaguju na njegove izjave što se tiče bitaka, zato što oni kažu da nije ta Wagner grupa koja je jedina na terenu, nego je tu i ruska vojska. Da nije on taj koji odlučuje koje će mesto i kako će mesto napasti i kako će osvojiti, da nije on glavno komandujući, nego da Ruska federacija ima svoje generale, da je on tu samo ta njegova plaćena vojska da izvršava upravo te naredbe, a ne on da komanduje. Tu dolazi sada do tih političkih... Jeste, zato što je on sada prešao, ja mislim, tu granicu, a u svojoj glavi misle da je prešao igricu, da može da daje tako pompezne izjave i da sebe stavlja na čelo osvojenih tih malih nekakvih gradića, kako on tvrdi da su osvojeni. Znači, tu je sada problem, jer generalno Prigožin ima veliki sukob, ja sam to nekoliko puta govorila, sa najbližim čovekom Putina, sa Kavaljčukom. I on, ja mislim, želi da dođe na to mesto. Međutim, to mu ne ide kako treba. Nije izabrao pravi trenutak. Pa on je taj, za nje njega govore da je on taj koji može da utiče na Putina kakve odluke da donesu. A sada se svi utrkuju da budu oni ti koji mogu da imaju uticaj na odluke koje donosi Kreml i koje donosi Vladimir Putin. Svi su zamislili da su njegovi veliki savjetnici, a u stvari to nisu. Ja mislim da Vladimir Putin je i dalje svestan da sam može neku odluku da donese bez da mu neko kaže da li je nešto dobro ili nešto loše. A je smenja Surovikina u principu isto jedna poruka ovome, kako se zove, Prigožinu da smanji doživljaj? Pa mislim da smena Surovikina sada dovođenjem Gerasimova, a pre Surovikine smo videli da je bio Dvornikov, ako se ne varam. Njega je falio, hvalio. Jeste, ali mislim da je Evgenij, u stvari sada Gerasimov je postavljen tu da ova bitka, a i agresija ide ka kraju i da on bude odgovoran ukoliko Ruska federacija ovu agresiju i ovaj rat izgubi. Zato je on tu doveden. Na Prigožina se obratila pažnja zbog tih izjava koje on daje, zato što je on lično otišao tamo. Znači, on se nije pojavljivao na tom bojnom polju do trenutka kada su oni krenuli upravo na Soledar. To je taj ključni moment i verovatno on mislio da je to trenutak kada on može da zaigra na tu političku scenu, jer on je nekako unazad godinama se govorilo to je kuvar Putina, to je kuvar Putina. Vidimo da on ima tu Wagner grupu koju finansira i tako dalje. To je taj slučaj tu, ali Wagner grupa, dobili smo informacije da ovde ne funkcioniš, ali oni jesu poznati po tim surovim upravo ubistvima i Prigožin kada su brutalno ubili onog, kako oni kažu, preletača iz Ruske, ukrajinsko, iz ukrajinske, rusku vojsku, da se on oglasio i da je tu dao zaista surovu izjavu i da je rekao, pa dobro, to je rat, rat donosi i žrtve i neko mora da odgovara za neke određene stvari. Ajde mi da sad ostavimo pri Wagner, nego da se vratimo mi na rat. Kako tebi izgleda? Velika igra, malo samo dodam za tu Wagner grupu. Vidite koliko je zastupljeno samo početka ovakva vrsta medijske propagande, opisa njihovog prisustva. A jesu otvorili neko predstavništvo, jer se neki ovde narodne patrole čini mi se... Govorimo o tome da vezuju za njih. Isključivo se oni pojavljuju kao Wagner grupa. Ima tu mnogo drugih grupa, s druge strane, kad imate predstavnika Wagner grupe koji tako izlazi pompezno u medije, nešto tu nije baš tako... Što, Arkan se i kandidovao za poslanika. Ali, znate, kad kažu da li ima neki uticaj na predstavnika Ruske federacije, to je po meni i suviše naivno i s te strane više malo samoproklamovanja i da se prikaže u nekom da se prikaže u nekom svetlu kako bi se ajde kažemo računalo na takvu osobu, ali prelazi se ta granica i tu je dosta neke situacije iza toga i zapravo hoću kazati koliko je Wagner grupa ostala u toj situaciji kompaktna, da li imaju određene utjecaje drugih sila, kažemo
među njihovim redovima i tako dalje. Znači, vidimo tu dosta nekih menija. Čekaj, Cija im ušla unutra. Ništa mi nisam rekao. Čekaj, sam Vučić je rekao zašto nam to radi. Ja samo kažem da nije tako sve. To ste vi rekli. Ja samo kažem da nije onako kako sve to izgleda. Nije tako rekao Vučić. Rekao je Vučić zašto nam to radite kada mi trpimo štetu. Po pitanju onih dobrovoljaca i tako dalje. Nismo zabranili Čajkovskog, ono, ne uvodimo sankcije, a vi nam to radite. Ja nisam razumio na što je Vučić mislio kad je rekao zašto nam to radite. Nije sve ni za medije, kako kažemo, pa s te strane... Razumeo si ti, nego sad... Vrlo je jasno. Ako nisi razumeo, naravno. Znamo. Pa objasni ti meni. Na što je mislio, zašto nam to radite? Pa lepo je, mi ćeš... Šta nam rade? Zato što mi činimo sve... Šta nam rade? Ko šta nam radi? Rusi i Wagnerovci. I Rusi. Bitno je ko nam šta radi. Ja verujem predsjedniku kad kaže da nam ne rade ništa jer ne postoje u Srbiji. Pa čekaj, sad si ga citirao, kažeš, zašto nam to radite kada mi... Zašto pozivaju dobrovoljce, on je direktno se obratio Rusima. Rusima se obratio, kako ne shvataš? Nije se obratio... Ne shvatam, objasni mi. Kome se obratio? Pa šta misliš kome se obratio? Wagner grupi i Rusima. Pa normalno, rekao je... Pa ne može Wagner grupa ovdje da traži dobrovoljstvo. Po našem zakonu srpskom, naši građani ne mogu da učestvuju u stranim sukobima. I to je tako... A gde su oni pozivali dobrovoljce? A gde su prozivali? Pa pozivali su, čito si u štampima bile, ne bi predsjednik države to rekao da nije tačno. I da nije to negde pročitao. A on je pročitao, nisi ti. Da samo stavimo tačku na to, dakle, naše obaveštajne službe su konstatovale da nema toga i da jednostavno... Lepo je rekla Biljana, ja... Da medijski budemo jasni prema gledajcima i onima koji nisu dobronamerni. I naše službe i Prigožin rekli mi to ne radimo. Znači, nema toga i da se tu... Dakle, ostaje da nagađamo naš... Šta je mislio Vučić kada je rekao zašto nam to radimo? Da se tu stavi tačka, dakle, mi jednostavno u tom konfliktu ne učestvamo na taj način i to je ono što je pokušano još jedan od udara na našu državu kontinuirano, ništa novo, ali mislim da je dosta jeftino. A da se vratimo na pitanje, postavili ste šta se dešava sa ratom, pa vidimo šta se dešava, vidimo da ide ofanziva Zaporožja, vidimo da u Poljskoj idu demonstracije, gde jednostavno kažu ovo nije naš rat. Da, Zoran je rekao na početku da će Poljska da uđe. Ne, rekao sam, ako Belorusija, sad ću da pitam to, ako Belorusija se umeša u rat. Da, rekao si da će postati. Veoma, veoma opasna situacija, kao nikada do sada. Vidimo nezadovoljstvo građana, jer građani su na ulicama. Vidimo građane na ulicama Švedske. Vidimo isto da nije ništa dogovoreno u Nemačkoj po pitanju slanja tenkova Leopard 2. Vidimo da pominju sada i Francusku, pa čak i Sjedinjene Države, zašto oni ne šalju tenkove. Dakle, menja se suviše brzo i ona slika koja zabrinjava, to je nekako dolazak na davanju nekih rešenja, da ne kažem, ne bih rekao završetka rata, jer oni koji su akteri ovdje, koji su ovo formirali, upravo će oni kazati kada je dosta i kada će rat da se završi. Ali nema tu pune kontrole. Kada je ovako veliki sukob funkcioniše, a vidimo da ide kontinuirano, vidimo da se ukrajinski savjetnik zapravo predsjednika kaže požurite, trebaju nam tenkovi, nemojte toliko razmišljati. Vidimo da jednostavno dolazi do totalno nekakvog nefunkcionalnog sistema koji je prethodno bio. Dakle, vidimo problem tu sa odlukama NATO-a, vidimo problem sa saveznicima, članicama u EU. Na neki način, da ne kažem, on je rekao, vi ste nas ostavili. Znači, ajde da čitamo na taj način. A vidit ćemo u narednim nedeljama, ako ovako ostane, Boga mi, situacija možda bude totalno drastično promijenjena po pitanju poverenja u savezništvu i ko će učestvovati, a vidimo da svi donose odluke neučestvovanja. Da pomenem samo i Bugarsku. Vidite šta je predstavnik... Pa Bugarska je dala su koje neke... Dale, Zorane, mnogo pre. I municiju i sve i ostalo, ali tajno. Ali tajno. Da, tajno. Ako je ta... Ako ide u tom pravcu, onda su u pravu ovi proputinovi koji kažu Vučiću ništa ne potpisuje oko Kosova, sve ide na našu vodenicu
i tako dalje, Putin pobeđuje. No, da te pitam, šta je bilo, da li znaš šta je bilo u Ramštajnu i zašto Ukrajina traži tenkove? Da bi se odbranila od moguće ruske ofanzive. Sprema prolećnu ofanzivu. Ili da bi se pripremila za njenu ofanzivu. Tako je. Kako sam ja slušala vojne stratege, oni kažu da nisu tenkovi ti koji su najpotrebniji sada ukrajinskoj vojsci. Tenkovi, oni kako kažu, služe upravo kada se izvode te ofanzive da bi pešadija mogla da uđe u gradove. Isključivo zbog toga, njima je za odbranu i za ofanzivu najpotrebnije ono što se tiče vazdušne te... Protivazdušne upravo... ti sistemi takozvani i potrebni su im dronovi. Ono što je ukrajinska vojska što je zanimljivo nabavila i što će da kupi još u narednom periodu jeste 1400 izviđačkih američkih dronova, njihove proizvodnje, upravo kako bi mogla da sagledava čitav teren. Nisu tenkovi ti koji su presudni sada, nego upravo ti sistemi za odbranu ukrajinskog neba, zato što mi vidimo da se Ruska Federacija priprema izgleda ili blefira da se priprema za neku jako sada ofanzivu, jer smo videli da oni su postavili upravo te zaštitne sisteme na njihovu zgradu ministarstva odbrane, što je zanimljivo, u Moskvi, da, i što je zanimljivo, oni su postavili isto jedan odbrambeni sistem na poslovni kompleks, jedan takođe u Moskvi, sad zašto tu, šta je u tom kompleksu, zašto mi je tako, i šta očekuju, da li očekuju udar od ukrajinske strane, ili očekuju oni ofanzivu, pa onda odgovor od Ukrajine. Amerikanci savjetuju Ukrajince da se povuku sad oko Bahmuta i ovih gradova. Pa dobro, Bahmut je smešna priča. Da bi se pripremili na prolećnu ofanzivu. Da li misliš da ako bi se Belorusija umešala u rat, da bi Poljska mogla to mirno da gleda ili bi ušla da sruši Lukašenka? Što se tiče tog odgovora, ja nemam sad u ovom trenutku, zato što Poljska ima u svojoj istoriji upravo što se tiče ratova sa Ruskom Federacijom i znamo kako je završavala. Sad, da li bi ona smatrala da to ugrožava njenu teritoriju, da li su njeni građani ugroženi, to je sada pitanje. Ne bi sigurno odmah reagovala, zato što je Poljska članica NATO-a također. Ona ne može sama da odluči da li hoće ili neće u tom trenutku, zato što zbog situacije na terenu će se to znati. Ali definitivno, ne verujem da će Belorus sada da uđe u taj sukob. Mislim da nema... Da, nema šanse za time. Ali ono što je nama ključno, ovo za kraj, evo 30 sekundi mi dajte, za Republiku Srbiju jeste u pitanju svih ovih pitanja koje smo razgovarali, da u Beogradu imamo taj upravo aktivan diplomatski saobraćaj, da se sa Beogradom razgovara na jednoj ravnoj nozi, a ne da se priča o nekakvim nerealnim pričama. Mislim da to jeste onaj glavni zaključak upravo svih ovih poseta koje smo imali u poslednjih nekoliko dana. Hvala vam na gostovanju, zahvaljujem vam, bili ste vrlo informativni.